svima ljudi, evo nas u novoj epizodi World of Tanks Blitza. Danas ćemo igrati najviše sa Hellcatom, zato što hoću da mu skupim za ovaj top. Sad ću vam pokažem, za ovaj tu top. 169 do 281 damage, 120 do 200 penetracija. Puni 3.8, ako se ne varam. Igrat ćemo sa... Sad ćemo valjda da pobedimo. Inače, najjači tank destroyer po meni, šestica. Znate i sami da ga imam. To je to. Izvinite ako čujete vrata u pozadini. Znači, verovatno dva klipa. Pošto idem kod druga na slavu. Nemam da pomislim što kada znam. Nemam tamo nešto. Ajde, sve. Mogu da se potrebno isuva. To uradim. Da, vidim. Objekt prekida i onda još objekt. Idemo. Da, bit će još samo ova bar. Redko kad sad vidim ove ISB-e. Baš rijetko sad. Pre ih je bilo na tom.
da, kojem se svidi ovaj klip, obavezno ostavite like i subscribe za još ovakvih videa. Naravno nam nešto ovako duka treba. Sad misli da ga ja ovaj, da ga ja nečak. Sad ću ja da čekam tamo. Ljudi, ovdje ćemo da završimo ovu epizodu. Ako vam se svidalo, ostavite like i subscribe. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!